Hvala Saši na lepoj najavi, a prvo što bih želeo da kažem jeste da se zahvalim našoj dragoj deci koje nas svaki put ohrabre i ojačaju kada imaju svoje pesme i kada imaju svoj program. Od jutra smo, verujem da ćete se složiti sa mnom, imali blagoslovene trenutke na ovom mestu, kako u subotnoj školi, tako i u misionstvu, i naši tinejdžeri su na svoj način, svojim glasovima proslavljali Gospoda. Želeo bih vas ovog subotnog dana sve srdačno pozdraviti i drago mi je što se danas zajedno možemo nalaziti na ovom mestu. Želeo bih pozdraviti i sve vas koji nas ovoga dana pratite putem interneta sa željom da vas Gospod čuva i vodi gde god da se nalazite. Danas ćemo zajedno da razmišljamo i da proučavamo o jednoj temi koja je, nažalost, jako aktuelna i dosta rasprostranjena kako u društvu, tako i u našoj crkvi. Kada sam pre izvesnog vremena saznao za datum našeg današnjeg zajedničkog proučavanja, bio sam u dilemi o temi našeg razmišljenja, ali neki razgovori koji sam vodio sa vernicima u ovoj crkvi, kao i okolnim crkvama, osvedočili su me da danas trebamo da razmišljamo o našim međuljudskim odnosima. Zaista je tužno kada čujemo i kada znamo da su možda u komšiluku ili na poslu narušeni odnosi između komšija ili kolega, a još tužnije i žalosnije je to kada čujemo i kada osetimo da se to događa i u našim crkvama. Posebno upečatljivo narušeno poverenje sam osetio, kao što sam rekao u razgovoru sa vernicima, instruktorima u okviru kluba zdravlja i onih koji vode te klubove, i sam taj stav da je jedino njihovo mišljenje ispravno, kao i postupci koje čine. Zbog toga je i tema našeg današnjeg proučavanja o tome da je uvek neko drugi kriv. Ne, ja sam dobar, pravedan, a ti si taj koji treba da se menjaš. Da li smo i mi takvi, da li primetimo sve i svašta kod drugih, a sebe ne vidimo? Ja nisam teolog, niti se bavim psihologijom, ali ćemo danas pokušati iz nekih praktičnih, iz nekih ličnih situacija i uz pomoć Božje reči da dođemo do nekih zaključaka i rešenja, kao i do nekih odluka koje ćemo možda doneti u svome životu. I mi, ako se smatramo hrišćanima, onda moramo znati da naša vera od nas očekuje ljubav. Gospod nas je ljubio, iako smo ga beskrajno vređali, prezirali i odbacivali. Ljubio nas je uprkos naših lutanja, naših greha, zlobe i nerazumnosti. Svoju ljubav pokazao je kada je prolio svoju svetu krv na Golgoti. Na ovoj zemlji dao nam je sve što nam je potrebno, a na nebu stan iz koga nas niko ne može izbaciti. Zato je nemoguće slediti njega ako mi ne činimo ljubav. Ako su neverni ljudi bez ljubavi, neka nas to ne čudi. Ali ako ti i ja ne praktikujemo ljubav, onda se to protivi našoj veri. Kada sam čitao tekst u Evanđelju po Mateju u 19. poglavlju 19. stih, gde nam se kaže da trebamo ljubiti bližnje kao samoga sebe, morao sam priznati da i nije uvek bilo tako. Shvatio sam da sam u izvesnim trenucima kazao i poneku nepromišljenu reč i da sam svog bližnjeg često ožalostio umjesto da sam mu iskazao ljubav. Kada govorimo o našem odnosu prema bližnjima, setio sam se jedne priče, jednog događaja koje nam govori više o tome. Naime, jedna devojka nekoliko dana pre svoje udaje otišla je do svoje bake
ne bi li dobila neke korisne, neke mudre savete za svoj budući bračni život. Baka je rekla da je srećna zbog njene odluke, ali i to da život nije samo medeni mesec i da će u njenom braku biti dosta izazova, dosta prepreka, momenata kada će se pitati šta je ovo i da li si donela ispravnu odluku. Biće trenutaka kada neće doći do kompromisa, kada ćeš biti razočarana, ljuta, nezadovoljna. Ali sve je to normalno. Nemoj da se obeshrabriš i nemoj da odustaješ. I jedna molba. Nemoj nikada da u svome suprugu ne vidiš neprocenljivo ljudsko biće koje ti je Gospod podario. Pošto si vredna devojka i voliš da vezeš, da šiješ, dala bih ti i jedan savet. Kada god budeš u nekom lošem stanju, kada si povređena, kada si u depresiji, uzmi i napravi, saši lutku kao privezak i bit će ti sigurno bolje. Unuka je poslušala i kada se udala, rekla je suprugu da će se u ormanu u gornjoj polici nalaziti jedna mala siva torba i da ga moli da je ne dira i ne otvara. Muž je obećao i tako su prolazile godine zajedničkog života. Bilo je mnogo lepih trenutaka, ali i onih manje lepih, kao i onih teških, kritičnih. I nakon 52 godine braka, ova već stara žena teško se razbolela i otišla je u bolnicu. Kada je muž došao u posetu, rekla mu je da se loše osjeća i da ne zna koliko će još dugo živjeti i da zato hoće da mu kaže za onu malu sivu torbu. U toj torbi, po savetu moje bake, nalaze se lutke koje sam pravila onda kada sam bila ljuta, razočarana i nezadovoljna tobom. Lutke su nastale u tim posebnim časovima mog emotivnog i duhovnog stanja. Kada je suprug došao u kući, otvorio je torbu i tu je primetio samo tri lutke. U trenutku se oduševio, pa moja supruga se za ove 52 godine braka samo tri puta nalazila u nekom besu, u nekoj ljutnji. Oh, pa to je divno. Kada je malo bolje pogledao, u torbi je zapazio sveže novčanica i kada je uzeo da ih prebroji, bilo je tu 10.000 dolara. Strašno iznenađen, sa torbom je dotrčao do bolnice i u jednom dahu rekao supruzi: zašto mi nisi rekla za ušteđevinu koju imaš? Zbog čega si to skrivala? Nisam znao da imamo toliko novaca. A one tri lutke, oh, pa to je divno. Kaži mi, otkuda toliki novac? Supruga zastade, pogleda ga u oči i reče: 10.000 dolara sam zaradila prodajući moje pravljene lutke. Zaista, ovo je bila jedna upečatljiva ilustracija o tome kako lako i kako često smo spremni da povređujemo naše bližnje. Koliko puta mi nismo bili ni svesni da smo nekoga uvredili, da smo mu naneli bol, da je druga osoba zbog tebe i zbog mene patila. Ovaj stari gospodin je bio šokiran kada je saznao koliko često i koliko dugo je povređivao nekoga sa kim je živeo i koga je voleo. Možda se pitamo kako možemo da nađemo izlaz iz ovakvih situacija, kako da prestanemo da povređujemo naše bližnje. Mi Božju ljubav nikada ne možemo da primimo u svoje srce i da je prosleđujemo dalje ako se najpre ne oslobodimo osjećanja zavisti, mržnje, ljubomore, sujete. Mi moramo da ljubimo Boga iznad svega, a svoje bližnje onoliko
koliko ljubimo sebe. Onaj koji ljubi Boga, ne samo da će voleti svoje bližnje, već će nežno i sažaljivo postupati prema svim stvorenjima koje je Gospod stvorio. Jer nemoguće je imati dve međusobno odvojene veličine ljubavi, jedne prema Bogu, a druge prema ostalim ljudima. Ne možeš voleti Boga, a da isto tako ne voliš ljude, niti možeš voleti ljude, a da isto tako ne voliš Boga. Ako je Gospod spreman da voli i da me prihvati takvo kakav jesam, sebičnog, zlog, buntovnog, kritički raspoloženog, ko sam ja da osuđujem, da ne prihvatam i da ne volim svoje bližnje? Šekspir je davno rekao: mani se osuđivanja jer smo svi grešnici. Kada razmišljamo o postizanju, o uspostavljanju kvalitetnijih međusobnih odnosa, mi se sećamo i mnogih saveta koje nam upućuje Božja sveta reč. Jedan stih koji seže u samu srž međuljudskih odnosa i upućuje nas kako trebamo da živimo, da komuniciramo i kako da vodimo naš društveni i duhovni život, nalazi se u Evanđelju po Mateju u 7. poglavlju 12. stihu. Matej 7.12. Sve dakle što hoćete da čine vama ljudi, činite i vi njima, jer je to zakon i proroci. Ovaj kratki rezime proroka i zakona stavlja na glavačke svu osnovu i sva pravila po kojima oblikujemo naš život i naše međuljudske odnose. Verujem da ovo pravilo koje nam je Gospod rekao da ispunjavamo, mi teoretski odlično znamo, dok u praksi je to mnogo drugačije. Tada možda preovlada neki naš viši interes koji nam ne dozvoljava da svome bratu ili sestri, našem bližnjem, poklonimo dovoljno ljubavi i dovoljno pažnje. U tom trenutku se javi možda i naša sujeta, govoreći nam da smo mi ipak bolji od te i te osobe i da je besmisleno da se spuštamo na taj nivo. Ali kada tako postupamo prema našim bližnjima, mi moramo biti svesni da je ta naša sebična ljubav prema samome sebi koren svakog zla i svakog greha. Možda se veoma često pitamo, svesni svojih mana i svog duhovnog života, kako možemo ovaj Hristov nalog iz Evanđelja po Mateju doslovno i da primenimo u svome životu. Očigledno je da kao ljudi mi nismo u stanju da ovu zamisao savršeno isprovedemo u delo. Naša sebičnost nam stoji na putu i naša lenjost je tu koja nas navodi da za druge činimo ono najmanje što možemo. Mi jednostavno nismo naklonjeni ovom 12. stihu. U stvari, celo naše biće mu se protivi. Čak i kada činimo dobro drugima, mi uglavnom očekujemo neku vrstu priznanja ili nagrade. U većini slučaja, mi imamo dvostruka merila kada smo u pitanju mi i naša okolina. Kod nas je i jedno i drugo objašnjivo, dok kod drugih je to jednostavno bezobrazluk. U knjizi Jamesa Kellera Ti možeš promeniti svet, između ostalog gde govori o našoj komunikaciji sa bližnjima, pronašao sam i nekoliko mudrosti koje nam govore kako smo često neobjektivni kada smo u pitanju mi i naši postupci nasuprot postupcima ostalih ljudi. Vidjet ćemo kako na istu stvar u našoj grešnosti i našoj subjektivnosti gledamo sasvim drugačije. Poslušajmo nekoliko primjera. Kada neka osoba brani svoje mišljenje, tada je ona tvrdoglava, a kada ti tako postupaš, onda si
istrajan. Kada on ne voli tvoje prijatelje, onda je on pun predrasuda. A kada ti njegove prijatelje ne možeš očima videti, time samo pokazuješ da dobro poznaješ ljude. Kada ona tebi izlazi u susret, onda je ona ulizica. A kada ti tako činiš, onda si taktična. Kada njemu treba više vremena da nešto uradi, onda je on strašno spor. A kada si ti strašno spor, onda si oprezan. Kada on ili ona odspava par sati posle ručka, tada je ta osoba mnogo lenja. A kada ti prespavaš celo popodne, onda si odgovoran jer želiš da budeš odmoran za sutrašnji radni dan. Kada se tvoj konkurent bavi sportom, onda je besposlen. A kada igraš fudbal ili košarku po ceo dan, onda ti misliš na svoje zdravlje. Kada neko voli puno da priča, onda je ta osoba dosadna i naporna. A kada ti ne zatvaraš svoja usta, onda si jako rečita i jako pametna. Posle ovih nekoliko primjera želeo bih vam postaviti jedno pitanje. Da li smo se prepoznali u ovim tačkama, u ovim primjerima? Zar nismo mi oni koji su najbolji, najpametniji, najduhovniji? Da nisu slučajno oni koji sede do nas u ovom molitvenom domu sušta suprotnost od tebe i od mene, a za koje možda smatramo da i ne zaslužuju da se nalaze na ovom mestu? Ako smo takvi kakvi jesmo, šta ćemo onda raditi sa tekstom koji nam govori sve dakle što hoćete da čine vama ljudi, činite i vi njima? Da li da se obeshrabrimo, zato što tu promenu neću moći odjednom da sprovedem u svome životu? Možda smo do sada bezbroj puta pokušavali da budemo bolji, da za svoga brata, kolegu ili druga želim samo ono najbolje, ali uvek smo ostajali na prvoj stepenici. I Jelena White u knjizi Misli sa gore blagoslova nam kaže da činiti drugima ono što želimo da i nama čine stvarno nije moguće ako to pokušavamo samo ljudskom snagom. Siguran sam da je svako od nas posmatrao scenu u kojoj su se posvađala dva dečaka ili dve devojčice. I kada bi ih pitali zašto su to uradili, govorili bi da je ona druga strana prva počela. Kada se odrasli ljudi svađaju, onda često čujemo da ta osoba ne može da dozvoli onoj drugoj osobi da se prema njoj tako ponaša. Kada jedna supersila u svetu radi sigurnosti pojača svoje naoružanje, onda to čini i druga supersila. Jedna se meri prema drugoj. I upravo taj đavolski krug osiguranja, nepoverenja i neprijateljstva probiće se tek onda kada drugoga budem tako susretao kako bih voleo da on mene susreće, kada ću sa drugim postupati onako kako bih voleo da on sa mnom postupa. Ono što očekujemo od drugih ljudi trebalo bi postati merilo našeg stava prema njima. Ako za sebe želimo mir, onda moramo i sami da počnemo da gradimo taj mir. Jer ne želimo samo ti i ja mir, nego to za sebe očekuju i žele i drugi ljudi. Da bi se ciklus neprijateljstva zaustavio, potrebno je mnogo ljubavi. Neko mora da primi udarac, uvredu ili šamar, odbijajući da uzvrati. Neko mora da istrpi nepravdu, umjesto da vraćajući proizvede novu. Neko mora da napravi prvi korak.
Gospod kaže da to mogu biti ja ako sam voljan da iskazujem njegovu ljubav. U svakodnevnim odnosima sa drugim ljudima treba da nas rukovodi načelo koje je učvršćeno na iskustvu da niko nije savršen. Svako od nas ima i dobre i loše crte u svom karakteru. Ako u drugima tražimo i uzdižemo ono što je dobro, mi uzdižemo dobro koje se nalazi u nama. Naravno, sposobnost da možemo tako postupati ne pada nam u naručje. Taj preokret sigurno ne dolazi sam od sebe. Zato nam Gospod u ovom istom poglavlju, ali u stihu ispred, u 11. stihu, ukazuje na čudesnu moć molitve. Ako po tom uputstvu želimo da živimo i da gradimo mir i da oko sebe ljudi osjećaju našu dobrotu i našu ljubav, tada se trebamo čvrsto držati našeg nebeskog Oca i njegove svete reči. Ako se svakodnevno molimo za tu unutrašnju snagu, samo tako će svako od nas moći u sebi da pobedi onog starog čoveka sklonog svađi i sukobu. Sada ćemo imati priliku da čujemo jednu recitaciju koja nam govori upravo o tome. Govori nam o tim lošim osobinama koje posjedujemo i koje možemo da pobedimo ako dozvolimo da se Božja ljubav useli, da Božja ljubav bude deo nas. I dok sada budemo slušali Luku Spasojevića, obratimo pažnju na reči recitacije koje nas vode kroz tu borbu do trenutka kada možemo radosno i pobedonosno da uzviknemo da smo pobednici i da smo pravi hrišćani. Luka, izvoli. Lako je da drugog osudim, to svako brzo može. Mnogo je teže razumeti, to me nauči Bože. Lako je da se svetim, kad mi neko nanese zlo. Teško je da sve oprostim, nauči me Bože to. Lako je biti ponosan, kad ti se divi svako. Al biti tada ponizan, to već nije lako. Lako je da druge naučim, za druge se sve lako zna. Al mnogo je teže Bože, da sve to naučim ja. I kad ti se drugi smeše, lako ti je da im se smešiš. Ali kad te pogled šiba, teško je da ne sagrešiš. Lako je kad si voljen i kad daješ sve od sebe. Al pokaži koliko voliš sve one što mrze tebe. Kad za dobro zlo ti vrate i nedužan kad ispaštaš, tad pokaži pravo lice koliko trpiš i opraštaš. Ma lako je sve to reći, hrišćani na reči biti, al teško je u životu to delimo ostvariti. Kad dopustim da zauvek umre moje grešno ja, kad Isus u meni živi, on sve može da mi da. Tad će u teško vreme ljubazan sa svima biti. Kad Isus u meni živi, mogu se i poniziti. Kad je Isus u mom srcu, on me hrabri, on me teši. Nema ništa što ne mogu, on se mesto mene smeši. Sve nepravde Isus prašta i zlo neće zlom da vrati. I tada sa punim pravom hrišćanin se mogu zvati. Amin. Luka, hvala ti na lepoj recitaciji, gde smo čuli kako u toj borbi sa lošim osobinama jedino možemo da izađemo kao pravi pobednici. Ono što je zanimljivo je to, ako posmatramo globalnu, celokupnu situaciju na ovoj našoj planeti, možemo da primetimo da su mnogi ljudi
i razni filozofski pravci pokušavali da promene ovaj svet kako bi on bio bolji, ali i to da su svi ti pokušaji ostali uzaludni. To stanje kod ljudi nisu mogli promeniti ni mnogi ratovi, niti revolucije. Za sve to vreme borbi za slobodu, čovek je mogao da ustanovi da ta sloboda ne oslobađa od sebičnosti i zavisnosti, mržnje i pokvarenosti. Zato i Gospod po svojoj mudrosti u određenim situacijama dozvoljava da naše prilike postanu teške. Tada se veoma lako i među vernim hrišćanima pojavi duh nezadovoljstva i gorčine i tada često zaboravimo da uprkos svim nevoljama koje je Bog dozvolio, mi i nadalje ostajemo bliski Božjem srcu. U trenucima kada smo zarobljeni tim duhom nezadovoljstva, tada prigovaramo ne samo ljudima, nego i samom Bogu. Tada prebacujemo da nas On ne ljubi i da se ne brine o nama. Međutim, da li nam takvo prigovaranje i prebacivanje može koristiti? U vreme kada je u američkim državama još vladalo robovlasništvo, živeo je jedan stari crnac po imenu Jimmy. Jednoga dana postao je nezadovoljan zato što je iz dana u dan morao naporno da radi. Zato je i počeo da razmišlja o tome ko je u stvari kriv za tu situaciju u kojoj se on našao. Za sve ljude oko sebe koji su mu u vezi toga pali na pamet, nalazio bi zadovoljavajuća opravdanja. Konačno je došao do zaključka da je za sve njegove probleme kriv Adam, prvi čovek u raju. Što je Jimmy više razmišljao o Adamovom grehu, žešće i snažnije se ljutio na njega. Kod svakog udarca sekirom gunđao je: "Adame, Adame," i jače bi zamahnuo svojom sekirom. U toku sledećih dana vlasnik dobra je čuo kako Jimmy nekoga grdi. Jimmy mu reče: "Da Adam nije pojeo onu jabuku, ja ne bih morao ovako teško raditi. Mogao bih ostati kod kuće, odmarati se i piti limunadu." Vlasnik dobra se zamisli, ode kući i vrati se sa jednom kutijom pod rukom. Kutiju stavi na sto i reče Jimmyu: "Kada toliko želiš, od danas ne moraš više raditi. Možeš po ceo dan ležati i činiti što god ti srce želi, ali samo pod jednim uslovom. Ovu kutiju na stolu ne smeš otvoriti." Sledećih nedelja Jimmy je bio presrećan. Šetao se po kući, odmarao se i pio svoju limunadu. Ali pogled bi mu često odlutao prema kutiji na stolu. Posle nekog vremena odlučio je da kutiju malo bolje pogleda. Sa vremenom iskušenje je sve više i više raslo. Prvo se rodila želja da kutiju samo dobro opipa. Kada je nakon nekoliko dana kutiju opipao, uzeo je u ruke i nosio po kući. Iskušenje je postalo i suviše jako. Tada pomisli: "Pa šta ako samo malo zavirim u kutiju?" Pošto je poklopac na jednoj strani malo podigao, primetio je na dnu kutije ispisano parče papira. Jimova znatiželja je bila zadovoljena tek kada je papir izvadio i pročitao. Na papiru je pisalo: "Jimmy, nikada više nemoj grditi Adama. Da si ti bio u raju, uradio bi isto što i Adam. Zato idi opet u šumu i seci drveće." Jesmo li se možda nekada zapitali da smo mi kojim slučajem bili umjesto Adama u raju, da li bismo jeli sa zabranjenog drveta? Sveznajući Bog je znao
da će ljudi svojim držanjem na hiljade puta potvrditi Adamovu neposlušnost. Da Bog nije ništa preduzeo da čoveka izmiri sa sobom, mogli bismo reći da to nije fer. Ali mi znamo za radosnu vest iz Jovana 3.16. Čovek ne mora ostati u grešnom stanju i ne mora zauvek ostati izvan raja. Ako uvidimo svoj greh i isti priznamo Gospodu, i ako se iskreno zbog njega kajemo, Gospod će zbog Isusa i njegove prolivene krvi oprostiti grehe. Pošto se u ovoj priči Jimmy pozvao na Adama, smatrajući ga odgovornim za njegov težak život koji je vodio, ja bih sada želeo da se zajedno dotaknemo Adama i da vidimo kako se on ponašao nakon toga što je zgrešio. Iz izveštaja na prvim stranicama Svetoga pisma možemo da zapazimo da je Adam svoj greh prebacivao na ženu koju mu je Gospod dao, a sa tim rečima Adam je indirektno optuživao i samog Boga, dok za Evu vidimo da je ona za svoj greh optuživala zmiju. Od samog početka, od stvaranja pa do danas, nije se mnogo promenilo. Kako ljudi onog vremena, tako ljudi i danas svoju krivicu, svoju neodgovornost i svoj nerad žele da prebace na drugoga. Ali ako smo dovoljno realni i ako smo dovoljno samokritični, verujem da smo se i većina od nas prepoznali u priči o Džimiju. Možda smo se podsjetili trenutaka u kojima znamo veoma često na ovom mestu da kritikujemo braću i sestre, osuđujući njihovo ponašanje, njihovo oblačenje, njihovu duhovnost, a da smo se već sledeće subote i mi sami ponašali onako kako smo kritikovali. Videli smo da se Jimmy ljutio na Adama, ali ja sam siguran da mi ne idemo toliko daleko i da se ne ljutimo na Adama, niti na Avrama. Znam da nismo ljuti ni na Josifa, a siguran sam da nam nisu krivi ni Isusovi učenici. Zašto bi se ljutili na njih kada su nam mnogo bliže naši sadašnji pastori, naše starešine, vođe odeljenja u našoj crkvi? Tu su, pa ih možemo kritikovati do mile volje. Ali ako oni možda ne zadovoljavaju naše apetite i za one veće sladokusce, tu su pastori iz Unije i oblasti, pa se možemo i sa njima pozabaviti. Znam da ćemo tu pronaći dosta zanimljivih osoba i da ćemo imati pregršt materijala za kritiku, za osudu i prebacivanje. Ali da li smo ponekad pokušali da se stavimo u položaj osobe kojoj zameramo sve i svašta? Da smo to uradili, siguran sam da bismo za naše bližnje često nalazili reči opravdanja i reči podrške. Da li smo nekada pokušali da doživimo njihova osjećanja, da ponesemo njihove poteškoće, razočarenja, radosti i tuge? Bliskost i prijateljstvo nastaju spontano i brzo kada se ovako postupa. Ovo iskustvo može stvoriti zajednicu u kojoj se istina i u kojoj se evanđelje mogu najuspešnije objaviti. Zbog naše prirode, pošto smo takvi kakvi jesmo, mnogo nam je lakše da reagujemo na prvu loptu i da onda kritikujemo i da onda osuđujemo. Ali Sveto pismo nam ukazuje na to da trebamo da napravimo razliku između konstruktivne kritike i između kriticizma. Jer prava, konstruktivna kritika je u punom smislu te reči prava blagodat. Ona ukazuje na greške i ona želi da pomogne, da popravi. Ona gradi, a ne razara. Dok je kritizerstvo
negativno i takve osobe kao da uživaju da pronalaze greške kod drugih ljudi i kao da žive u nadi da će negde nešto čuti što je loše i što je negativno. Njihove uši su uvek otvorene za najnovija ogovaranja i oni ih s mesta prenose drugima. Takav kritizerski duh nije hrišćanski duh i on je neljubazan, zavidljiv, hvalisav, grub, arogantan. Ne znam zbog čega, ali onaj treći stih iz Evanđelja po Mateju, 7. poglavlja, mnogo mi je poznat. Verujem da ga i vi odlično znate. Zašto vidiš trun u oku brata svojega, a brvno u oku svome ne osjećaš? Ovaj stih nas poziva da budemo vrlo pažljivi i da ne osuđujemo druge. U stvarnosti je skoro nemoguće da nekome pomognemo da izvadi trun iz svoga oka, ako i mi sami imamo problem sa očima, bez obzira da li se tu radi o trunu ili o brvnu. Na duhovnom području niko od nas nije bez svog trunja ili bez brvna. Zato i niko od nas nije dovoljno dobar da bi mogao da sudi drugima. Znam da će biti i onih decidnih u svojim stavovima koji će tvrditi da to i nije baš tako i da smo mi ovde u ovoj crkvi u Beogradu pravi i verni hrišćani i da se ove reči kritike i osude ne mogu odnositi na nas. Možda će neko reći da se nama takve stvari ne dešavaju i da svako od nas savesno i odgovorno obavlja svoju dužnost koju je dobio ili koju je dobila od crkve i da se ne meša u tuđe poslove, a da se možda takve loše osobe nalaze u nekim drugim crkvama, možda u Nišu, Podgorici ili Novom Sadu. Međutim, ako se slučajno i u ovoj našoj crkvi nalazi samo jedna osoba koja voli da tračari, koja voli da kritikuje i prebacuje i koja misli da je uvek u pravu, dobro je da se posetimo jedne situacije iz Svetoga pisma i jedne ličnosti kako bi se i ta jedna osoba naučila iz ovog primjera. Naime, posjetit ćemo se događaja i posmatrati reakciju Mojsija u situaciji kada je veliko mnoštvo naroda koje je on vodio kad je bilo nezadovoljno, kada su gunđali, kada su se bunili. Da li se Mojsije svađao sa tim narodom, govoreći im kako su oni prosti i nepismeni i ne razumeju način na koji ih on vodi? Da li je možda Mojsije optuživao svoje prve pomoćnike, smatrajući da su oni jedini krivci zato što nisu osujetili pobunu naroda? Ne, Mojsije se nije tako ponašao. U drugoj knjizi Mojsijevoj, u 15. poglavlju, 25. stiku, vidjet ćemo kako je on reagovao. I Mojsije zavapi ka Gospodu. Pokušajmo da zamislimo ovu scenu. Sa jedne strane narod koji se ljutio, koji se svađao, koji je prigovarao, a sa druge strane Mojsije koji se molio na kolenima. Zaista, kakve suprotnosti. U ovoj situaciji Mojsije nije znao kako će Gospod rešiti ovaj slučaj, ali on je bio siguran u njegovu pomoć. Mi često, obično sami izaberemo rešenje i molimo Gospoda da pomogne i to onako kako mi mislimo da bi bilo najbolje. Ali mi bismo trebali Gospodu da prepustimo ceo slučaj. Rešenje koje će uslediti mi unapred ne trebamo znati. Naše je da se molimo, a Bog će učiniti i to onako kako On misli da je najbolje.
Molimo se za naše bližnje, da ih možemo više voleti i da mogu biti u našem srcu kao deo nas. Iz knjige Uzdignite Hrista od Jelene Vajt čitamo sledeće reči. Mnogi odlučuju da slede svoj put umesto Božijeg puta. Oni se nisu pomirili sa Bogom i neće ni moći sve dok svoje ja ne razapnu i Hristos ne počne da verom živi u njihovom srcu. Odbaciti svoju volju, možda i izabrani objekat svoje ljubavi ili želje, zahteva napor pred kojim mnogi oklevaju, zastaju i vraćaju se nazad. Mi moramo postići pobedu nad samim sobom, raspeti naklonosti i požude, tada počinje jedinstvo duše sa Hristom. I još jedan citat. Mi želimo da idemo svojim putevima, a to u stvari znači da se podižemo protiv Božjeg puta. Nama je potrebno da činimo ono što je Hristos činio, da se borimo zajedno sa Ocem u molitvi i da tražimo snagu i silu da njega objavljujemo svojim rečima i svojim delima. Iz ovih citata Božjeg proroka mi vidimo kakva je razlika između naših izbora i onoga što nam nudi svemogući Bog. Takođe, iz primjera koje smo do sada proučavali, ponuđena su nam dva puta i dva rešenja. Jedno rešenje nam nudi Mojsije, a drugi Džimi i neki naši samostalni postupci. Svi ljudi, suočeni sa znanjem koji imaju, biraju svoj životni put, ali svaki put ima svoje odredište. Svaka odluka, svaki postupak u životu nekuda vodi. Bog u svojoj mudrosti i svojoj veličini dopušta ljudima izbor životnog puta. Da li ćemo se poniziti i potražiti pomoć od onoga koji nam može pomoći u svakom trenutku? Ili ćemo možda pratiti neki svoj ego i za svaki loš postupak koji činimo nalazit ćemo odgovarajuća opravdanja za sebe u kojima je uvek neko drugi kriv. Na nama je da se odlučimo između ove dve solucije. Jedna nas približava, a druga nas udaljuje od Gospoda. Neka nam naš nebeski Otac pomogne da možemo odabrati ono najbolje rješenje sa kojim ćemo biti srećni kako danas, tako i u večnosti. I na samom kraju želeo bih da pročitam citat iz knjige Od srca srcu o sestri Jelene Vajt, koje kaže: Da li je tvoje ime zapisano u knjizi života? Jedino ako budemo gledali na Hrista, jagnje Božje, ako budemo sledili njegove stope, možemo se pripremiti za susret sa Bogom. Sledi ga i ti ćeš jednoga dana hodati zlatnim ulicama Božjeg grada. Neka Gospod bude sa svima nama. Amin.